Profesore Dimitrijeviću, dobar dan i dobrodošli na kanal TV Time, hvala što ste odazvali pozivu. Bolje vas naša. Profesore Dimitrijeviću, još dugo će u Srbiji glavne teme biti dve nezabeležene tragedije u osnovnoj školi i Mladenovcu. Kako vi kao dugogodišnji profesor gledate nove nesrećne događaje? Naravno, u pitanju su velike tragedije, pri čemu incidenti i događaji slični onom u Mladenovcu se već dešavali. Neka vrsta masovnih ubistava pre nekoliko godina, ako se sećate, bilo je u okolini Aleksinca, pa u okolini Zaječara, pa opet u okolini Mladenovca, pa u Subotici i tako dalje. Međutim, jedinstveni je događaj ovo da je jedan dečak, jel, sa dva pištolja, sa nepunih 14 godina, usmrtio koliko 8 ili 9 svojih vršnjaka. To zaista liči na najmonstruoznije događaje u Americi ili tako nekim drugim delovima sveta i, nažalost, i u tome počinjemo da ličimo na njih. Sada, tu su moguće različiti pristupi i različiti komentari. Ima čak onih koji malte ne tvrde da to je ili izmišljen događaj ili da je to uradio neko drugi. Koliko sam video, sahrane su, nažalost, bile stvarne. Tako da ne možemo sumnjati u činjenicu da su ta deca izginula. Naravno, i meni je u prvom trenutku bilo neverovatno da dečak sa nepunih 14 godina može da drži dva pištolja, ja sad, na primjer, kad bi to uradio, verovatno ne bi to mogao, da može, tako bar kažu, da pogodi čuvara sa rastojanja od desetak metara, ali ja tu opet imam jedno specifično objašnjenje na koje ću doći možda malo kasnije. Da mi sad pokušamo prvo da odgovorimo na pitanje, znači šta bi mogli biti neki uzroci, a onda šta bi mogla da budu eventualno i neka rešenja. Znači, što se tiče uzroka, rekao bih da su oni suštinske, dubinske i dalekosežne prirode. Drugim rečima, vi ako sad uradite nešto što je dobro, posledice tog dobrog dela mogu da stignu za mesec dana, za godinu dana, možda čak i za 5 godina. Ako posadite, na primjer, neku vinovu lozu ili neke plemenite biljke ili posadite neku dobru ideju, što bi rekli Kinezi. A isto tako, ako uradite nešto loše, posledice ne moraju da stignu odmah, nego stignu onda kad se najmanje nadate i po pravilu u najgore mogućem trenutku, što kaže, nesreća nikad ne dolaze sama. Znači, šta bi sve bilo loše? Pa mislim, ključna priča jeste ta da je čitava ova civilizacija zapravo potpuno dehristijanizovana i potpuno je prihvatila, znači, taj model u kome zapravo dominiraju društvene mreže, u kojima dominiraju ponašanja koja su okrenuta isključivo ka jačanju sopstvenog ega i čitava civilizacija u tom smislu postala potpuno egocentrična. I sad bi se vratio malo i na neke stvari koje su jako važne u hrišćanstvu. Kaže, prve dve najvažnije Božije zapovesti su ljubi Gospoda Boga svog i ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Ovo bližnjega svoga znači da na neki način moraš da voliš čak i svog neprijatelja, što je inače u hrišćanstvu i u pravoslavlju najteže. I kaže ona rečenica, spašće se bogoljubivi i bratoljubivi, a sebeljubivi se neće spasti. I negde sam čitao da su i da u jednoj knjizi nekog od hilandarskih, odnosno svetogorskih monaha, da li je to otac Siluan ili neko od njih, rekao da je zapravo, naročito posle francuske buržoaske revolucije, težište sveta pomereno ka čoveku i ka egocentrizmu, ka antropocentrizmu, a ne ka Bogu. I da je čitava ideja i monaštva i pravoslavlja, pa i hrišćanstva, u širen smislu te reči, da se ponovo centar čovekovog interesovanja vrati ka Bogu, a ne ka čoveku samo. Da se čovek posmatra u kontekstu Boga i Boga čoveka i u kontekstu takvog načina života. Međutim, sve što se dešava se suprotno tome. I sveti oci su još izvukli neke tri osnovne grupe grehova koje čovek ima. Znači, to je srebroljublje, znači sklonost prema materijalnom, prema novcu. To je slastoljublje, znači sklonost prema
raznim vrstama užitaka i zadovoljstava i to je slavoljublje, koje ima svoje različite forme, taština, sujeta, gordost, sklonost ka vlasti, volja za moć i tako dalje i tako dalje. I vi vidite da sve što se u ovoj civilizaciji dešava okrenuto isključivo ka tom jačanju ega, ka podsticanju gordosti kod čoveka i ka napuštanju Boga i Božjih zapovesti. I zapravo nama kao civilizaciji nema spasa ukoliko se ne vratimo na taj put. Ima jedna mala knjižica Vladike Nikolaja koji kaže da zapravo prvo postoje Božji, odnosno duhovni zakoni, pa onda postoji moralni zakon. Izvan moralnog zakona praktično nema ničega. Ono što mi zovemo prirodnim zakonom, Vladika Nikolaj kaže da je to samo odraz ili simbol duhovnog zakona, odnosno moralnog zakona. I kada se prekrši taj moralni zakon, onda nam stižu različite vrste kazne. U drastičnim slučajima to je potop, to je Sodoma i Gomora i tako dalje, a u manje drastičnim slučajima to su razne vrste nasilja, ubistava, samoubistava i tako dalje. Nas ništa nije zaobišlo. I nas u tom smislu očigledno ništa nije zaobišlo, jer pazite, ima sad upravo, čitam jednu knjigu koja glasi Ispovest palog anđela. I tu govori, znači to govori neki pisac, jako je dobro napisao, u ime đavola, satane, Lucifera, kneza tame, kako hoćete, koji govori na koje sve načine izopačio život na planeti Zemlji. Naravno, u moralnom smislu, u pogledu načina čovekovog života, u pogledu ishrane, u pogledu vaspitanja dece, u pogledu obrazovanja, u pogledu uloge roditelja i nastavnika, u pogledu medija, gde sada imamo, znači, filmove, televiziju, internet, video igrice i mobilne telefone. I sad pazite, probajte recimo da lišite, na primer, decu od 7 do 21 godine, recimo, to je neka kritična doba, 7 dana bez mobilnog telefona ili bez video igrica. Mislim, ta deca ne bi znala šta da rade. Poludela bi, verovatno. A verovatno i malo stariji od 21 godine. Jer sada je, znači, korišćenje video igrica i tih raznih poruka koje se tu javljaju zapravo postalo način na koji se strukturira i troši vreme. Roditelji, i sad gledajte drugi deo priče o civilizaciji. Biblija je predvidela, i to je bilo u američkom snu i moguće negde do kraja 70. godina, da radi samo otac i da ima dovoljno prihoda, a da se majka posveti vaspitanju dece i da je to bude jedini posao. Međutim, sve veće smanjivanje plata koje je nastupilo nateralo je da oba roditelja rade, pa da oba roditelja počnu da rade prekovremeno, pa da uzimaju kredite da bi opstala. U takvim okolnostima deca su prepuštena sama sebi ili čitavom nizu metoda i načina pogrešnog vaspitanja. S druge strane, u mnogim zemljama je potpuno erodirao obrazovni sistem i uloga nastavnika, učitelja i tako dalje je svedena na vrlo, gotovo na ponižavajući stepen. Međutim, ima i zemalja u kojima su, kaže, u Japanu su recimo nastavnici neka vrsta javnih službenika sa javnim ovlašćenjima, uz naravno izuzetno lepa primanja i tako dalje. I onda je atraktivno biti profesor i nastavnik. Kod nas nije. Mi smo potpuno srozali profesorsku profesiju. Drugo, kroz razne vrste socijalnog inženjeringa mi smo uništili ugled i autoritet profesora i nastavnika. A da ne govorim o tome da je uništen i ugled roditelja, a kamoli nastavnika. To su recimo neke stvari. Onda, vi kroz video igrice, kroz televizijske serije, kroz filmove, kroz razne vrste reklamnih poruka, podstičete ili blud ili nasilje. I to je 90%. Čak u dečijim crtanim filmovima, u Disneyjevim filmovima imate bezbroj subliminalnih poruka. Kad se istrgne iz onog frejma od 24 ili ubaci jedna slika koja deluje na vašu podsvest, a izaziva određenu vrstu promjena u vašem umu, načinu razmišljanja i tako dalje. Muzička industrija. Jeste, muzička industrija gde imate ove razne kretene koji, onda
podsticanje neprirodnih oblika ponašanja. Onda imate razne vrste tih video igrica, ne znam, Warcraft, Mortal Kombat, ne znam ona kako se zove, Arrow, kako beše, Counter Arrow ili tako nešto. Pa to sam morao da pitam svog sina. Znate šta je Counter Arrow? To je ono valjda da idete sa puškom i ubijate sve pred sobom, jel, ili vas ubijaju. I to se onda pretvaraju neke vrste igrica u realnom, jel, vremenu, u stvarnosti. Ali kako vi očekujete od deteta sa 7, 8 ili 12 godina koje igra tu video igricu da ne postane agresivno? Ta vrsta agresije se prenosi u njihovu podsvest. Imate televizijske serije u kojima su eksplicitne ili seksualne scene ili psovke ili ubistva, gde se naše domaće serije, neću sad da ih pominjem, ali tu se prosipaju mozgovi kao u filmovima Quentina Tarantina. Pa pazite, u jednoj našoj seriji ja sam brojao, bilo je 30 ubistava po epizodi. Čitav Kum, kultni film koji traje skoro 3 sata, ja sam izbrojao, valjda ima 14 ubistava, koje su autentična, ali ni približno tako brutalna i agresivno prikazana kao u modernim serijama. I onda, naravno, kad imate jedan takav obrazac, on stvara kod dece osjećaj nasilja, potpuno formiranje pogrešnog sistema vrednosti. Roditelji nemaju vremena da se bave decom, uvale im te mobilne telefone u kojima je sve i svašta. Ne postoji više ta komunikacija između dece. U čitavom društvu ne razvija se model ljubavi, druženja, solidarnosti, nego su ljudi potpuno otuđeni. Mi smo se barem igrali u prirodi, nismo imali te mobilne telefone. Ja pripadam generaciji 63. godišta koja nije znala ni za mobilne telefone, o nečem drugom. I tek su se pojavljivali televizori u boji, tek su se pojavljivali televizori sa dva programa. Tako da je to po svemu sudeći bila jedna zdravija atmosfera u kojoj se odrastalo. U svakom slučaju nije bilo ovoga, a vidimo da su ta masovna ubistva, nažalost, masovna pojava u Americi, ne samo u Americi i tako dalje. I onda bi o ovoj vrsti primjera i analiza moglo da se govori ko zna koliko. Ali temelj je, znači, pogrešno vaspitanje, pogrešno obrazovanje. Mi kod dece stalno razvijamo model takmičenja. A recimo Bruce Lipton, čuveni biolog koji se bavi tom alternativnom biologijom, je pokazao da se ljudski organizam razvija ne u takmičenju ćelija, nego u simbiozi ćelija različitih tkiva. Svako tkivo u našem organizmu, koža, krv i tako dalje, je jedna vrsta organizma za sebe, ali on sarađuje sa drugim ćelijama u organizmu i tako se stvara čovek ili bilo koje živo biće, životinja i tako dalje. Ali poenta priče je da te ćelije sarađuju među sobom, a ne konkurišu jedna drugoj. Međutim, mi kroz razne vrste socijalnog vaspitanja, obrazovanja i tako dalje, uporno razvijamo taj model kompetitivnosti, takmičenja, borbe. U takvom modelu, znači, moj ego, ja moram, razvijamo, naročito kod dece čiji roditelji bolje stoje, model da deca moraju da budu uspešna. A nama zapravo treba model u kome će deca da se vaspitavaju, da veruju u Boga. Jer šta iskustvo pokazuje? Znači, ako postoji vera Bogu, znači ne samo vera u Boga, nego vera Bogu, ako postoji vera Bogu, ta društva gde je taj stepen vaspitanja malo više izražen, imaju neuporedivo manju količinu nasilja. Najmanje nasilja je, recimo, u Indiji, nažalost, kažem nažalost, jer to nije hrišćanska zemlja, zato što u Indiji, u bitnim elementima njihovih nekoliko tih religija, postoji ono, ne diraj životinje, ne diraj biljke. U džainizmu, recimo, ne smete da jedete čak ni biljku koju ubijate da biste je jeli i tako dalje. Ali ona razvija kod čoveka jednu kulturu da ne smeš da nanosiš, da ne smeš da ubijaš druga živa bića, da razvija ideju svetosti živog bića zato što je Božji stvor. I onda je mnogo manji stepen tih, da kažemo, vrsta nasilja i tako dalje. Prema tome,
ima li čovečanstvo, pa i naša zemlja i civilizacija generalno snage da razvije taj model, to je veliko pitanje. Ako nema, mi možemo da se nadamo samo pod znacima navoda, da se nadamo, odnosno da strepimo, da će ovo postati sve češći slučaj. I sada, pazite, dolazimo na tu neku, ja sam već na neki način indirektno odgovorio i šta bi bila prevencija. Znači, prevencija nije ono tipa sad će doći, ne znam, 1000 policajaca. Pa šta? Čak i pored, mislim, ne kažem, država nešto mora da učini. Postoji pritisak na vlast da se nečim bavi, to je logično. I ti će ljudi možda nešto da urade godinu dana, ali neće oni moći narednih 50 godina da budu tu. Povući će se posle godinu dana, pa će se opet nešto tako, ne daj Bože, desiti. Ili vi sad kao razoružavate stanovništvo, ima jedna, pojavio se na sajtu, ima jedna dobra analiza. Sve zemlje koje su tako masovno razoružavale stanovništvo su imale kasnije dramatičan porast nasilja. Po raznim osnovama, od Kine, ne znam, Meksiko, Vijetnam i tako dalje, neke zemlje koje su to pokušavale, očigledno taj model nije uspeo. Ali pazite, gledajte, i da ostane 30.000 ljudi sa pištoljima, pa među tih 30 može da se nađe jedan manijak koji će da ponovi ovako nešto. Na tome, znači, reč je o tome da mi moramo da pokušamo da utičemo na ljudsku svest, da se promeni svest svakog čoveka na način da se pogrešno vaspitanje, ta količina potisnutog nasilja zla, to stavljanje ega male dece i mladih ljudi u centar svega eliminiše. Da pokušamo da kontrolišemo sadržaj društvenih mreža. Ima gospodin Stojićević jedan dobar predlog objavljen u Novom standardu. Mi recimo kao država nemamo suverenost nad sadržajem raznih vrsta sadržaja koji dolaze preko društvenih mreža, koje su naravno preko tih platformi generisane s polja. Kažu da Rusi su napravili, koliko god i oni delovali pomalo neorganizovano i tako dalje, da su napravili jedan program koji kontrolišu njihove bezbednosne službe i napravili jednu kontrolu sadržaja na internetu. I oni su, kod njih su počela da se javljaju ova monstruozna ubistva nevine dece i mladih ljudi i samoubistva, i da su oni uspjeli to 6-7 puta da smanje intenzitet tih pojava. Znači, ne može se sasvim iskoreniti, ali se kroz kontrolu sadržaja interneta, mobilnih telefona, videoigrica, televizije i tako dalje, bitno može uticati na to šta nam deca rade i kako se vaspitavaju. I mi moramo generalno kao civilizacija da se vratimo Bogu. Verovatno bi bilo dobro doneti neki lex specialis koji bi čitav niz tema vezani za zaštitu dece i mladih ljudi mogao da stavi pod kontrolu. Ali ja sam za to da se poveća uloga policije. Pa pazite, na šta se svela naša policija? Naravno, ne krivim tu policajce, pa čak ne ni državu, nego se razvijao jedna ideja koja je opet po meni pogrešna, da u centar pažnje je stavljeno samo pitanje zloupotrebe od strane policije. I šta smo sad dobili? Pa pazite, nama policajci, recimo, se ne bave više ničim, tako reći. Prvo, dolaze na lice mesta kad su se ljudi već poubijali ili potukli, kad je već sve završeno. Vrlo često, recimo ispred moje zgrade, dolaze neki mladi ljudi koji ostanu tu do 2-3 sata noću, pivo i galame u okolnim zgradama jer je ispred park. Nikad tu nije došla policija da ih upozori na takvo ponašanje. Ja se nisam usudio, to su već deca od 14-15 godina, ja sam na drugom spratu, mogu da mi razbiju prozore. Mogu da me zapamte, da me prepoznaju, pa da mi izbuše gume na automobilu. Ko će me zaštititi od toga? S druge strane, meni počinje da smeta kad na ulici vidim policajce koji ne nose pištolje i pendreke, nego nose neke blokčiće i nešto zapisuju. Ja bih volao da vidim policajce sa pendrecima i pištoljima, jer znam da oni mogu da me zaštite. Pa pre 20 i 30 godina, kad neko napravi neki prekršaj, imao je određeni policijski tretman, posle koga po pravilu taj prekršaj nije ponavljao. Znam da će možda nekom ovo da smeta, ali izvinite,
Pa naša policija trenutno sad ne prati više ni automobile sa novcem. To radi neko privatno obezbeđenje. Pa gde može to da radi privatno obezbeđenje? Privatno obezbeđenje obezbeđuje splavove, disko klubove i tako dalje. Pa gde je tu policija? Pa mora da se oseti i strah od policije, pa to nije ništa loše. Kako ćemo da sprečimo da nam se u buduće neke stvari dešavaju ako nismo svesni da postoji policija koja može brzo i efikasno da interveniše u svakom trenutku? Pa evo sad je ovog ludaka, ovog nesrećnika iz Mladenovca, jurilo, kažu, 700 policajaca. Pa to bi valjda trebalo da reši ekipa od 5-6, ajde, neka bude desetak profesionalaca. I našli ga, čini mi se, u kući njegovog ujaka i dede. Znači, moramo, i ja tu zaista ne krivim policiju, čak ni državu, nego taj konstantni pritisak medija, pazite, kao policija je nekog, ne znam, tamo privela pa ga je pretukla. Ne znam. Znači, ja naravno sam protiv bilo kakvih zloupotreba. Ali pazite, postoje situacija u kojima policija i vlast mora da obnaša silu, jer to je njena priroda, da bi zaštitila nas obične ljude. I kako sad čovek koji recimo, ok, oni koji imaju nelegalno naoružanje, koji po raznim osnovama ne treba da ga drže, njih treba razoružati. Ali očigledno ima ljudi koji imaju potrebu da na legalan način poseduju pištolj, kao normalni ljudi, i da eventualno u nekoj situaciji zaštite sebe od kriminalaca. Ili od ko zna čega, dolaze nam migranti, ko zna šta će sve biti. Tako da u tom kontekstu, znači, treba biti vrlo oprezan sa tom idejom razoružanja ljudi. Ali evo, ja sam pokušao da dam neke odgovore na to pitanje. Naravno, znam, ako hoćete sledeće pitanje ili da na neki način odmah pređemo na to šta sad rade političke stranke, jel? Ne, kad smo već pričali o toj kolektivnoj odgovornosti, da li mislite da je možda i SPC, Srpska pravoslavna crkva, ali bolje reći možda i Beogradska patrijašija podbacila u svemu ovome? Jer vidimo da je i današnji patrijarh Porfirije u njegovo vreme bio, čini mi se da je bio to direktor REM, da se ta zvane, radiodifuzna agencija, kada su počeli reality programi da se emituju. Pazite da vam kažem, ja se klonim toga da kritikujem našu crkvu, zato što je ipak Srpska pravoslavna crkva temelj srpskog identiteta. Da, je. Ona je temelj srpskog identiteta i uvek postoji opasnost da sa prljavom vodom izbacite i dete. Odnosno da kritikujući neke probleme u crkvi, zapravo vi nastupate kao neko ko generalno kritikuje crkvu i na taj način zapravo postižete suprotni efekat, idete na ruku našim neprijateljima i onima koji rade na uništenju srpskog identiteta. Međutim, pazite, nažalost, u vremenu u kome živimo, mora se priznati da se crkva generalno nije snašla. Pravoslavna crkva, rekao bih, još i najbolje stoji od svih hrišćanskih crkvi. Katoličanstvo, em se dramatično smanjuje broj vernika, em se gase crkve svuda po Evropi. Protestantizam se pretvorio u neku vrstu udruženja građana, to više, oni su čak i žene počeli da primaju za sveštenstvo, što prosto apsolutno odudara od hrišćanske tradicije, šta god ko o tome mislio. Znači, gledano u tom kontekstu, pravoslavlje se još i dobro drži. Ali je, nažalost, pod tolikim silnim udarom raznih vrsta načina savremenog života gotovo nemoćno. I ja ne znam da li može više, da li može bolje. Verovatno može više, verovatno može bolje. Verovatno bi crkva mogla i morala da zauzme mnogo aktivniji odnos prema raznim ovim pojavama o kojima govorim. U pogledu vaspitanja, u pogledu načina obrazovanja, u pogledu sadržaja društvenih mreža, u pogledu ponašanja itd. Ali pazite, onda se po pravilu jave razne nevladine organizacije i razne vrste ateista, agnostika, nevernika ili kako god hoćete, koji onda krenu da kritikuju crkvu kako se ponaša kao institucija koja radi državni posao, kako mi imamo neku vrstu klerofašizma. Tako da
nije lako crkvi da zauzme meru prema tim pitanjima. Recimo, ja razgovaram sa svojim sveštenikom, on kaže, na primer, ja kažem, reko, pa po popisu, koliko, 90% građana Srbije se izjasnilo da veruje u Boga. On kaže, da, ali kaže, u crkve, na liturgije, na službe nedeljom dolazi možda 2% onih koje ja vodim kao vernike. A kad, kaže, dođe za Uskrs osvećivanje vodice, jel, osveštanje vode, onda, kaže, ne dođe, ni 1% ljudi me ne zove. I on sad hoće da kaže da zapravo mnogi ljudi su nominalno vernici, a da suštinski ne upražnjavaju tu veru. Jer, pazite, zato je Gurdžijev govorio, kad su ga pitali da li je hrišćanin, on je govorio, ja sam hrišćanin u pokušaju. Jer nije lako poštovati svih 10 Božijih zapovesti i ove prve dve Božije zapovesti koje idu ispred tih 10 Božijih zapovesti. Znači, kad su patrijarha Pavla, kažu, dok je ležao na VMA, pitale medicinske sestre, jao, naša svetost i kad će nam biti bolje, on je rekao, pa kad mi budemo bolje. Znači, veliko je pitanje da li tu crkva može da uradi mnogo više osim onog što radi, ili je ovo pitanje za svakog pojedinačnog čoveka. Ako je vernik, ako veruje u Boga, onda mora da teži ka hrišćanskom načinu života. A onda mora da vodi računa šta on radi, kako vaspitava decu, kako mu vaspitavaju decu, koje sadržaje mu nude mediji i tako dalje. I mora da se organizovano pobuni. Nama se uvode udžbenici sa ovim temama koje ne možemo da spomenemo, a roditelji ćute. Znači, ne možemo da kritikujemo samo crkvu. Moramo i mi sami, kao obični vernici, kao mirjani, da formiramo jedan dubinski društveni pokret u kome ćemo izraziti protest protiv toga. I onda ćemo ohrabriti i crkvu. Jer imamo dve crkve, jer imamo crkvu kao mistično telo Hristovo, jel to je, znači svaki čovek je u tom smislu crkva. I imamo naravno crkvu kao instituciju, ne možemo posmatrati samo crkvu kao instituciju, jel. Ja, do duše, ni od jednog vladike, ni od jednog sveštenika nisam čuo bilo kakvu vrstu, da kažem, pogrešne poruke. Toga nije bilo. Međutim, svakako, bilo je među crkvenim ljudima i u crkvenoj hijerarhiji ljudi čije ponašanje nije baš 100% i sasvim u skladu sa hrišćanskim normama. Znači, kada bih hteo da zaključim odgovorom na ovo pitanje, crkva bi sigurno morala da bude mnogo aktivnija, šta god ko kritikovao, morala bi na dnevnoj osnovi da izdaje određena saopštenja, da poziva ljude na veru, na hrišćansko ponašanje, na hrišćanski način života, da kritikuje razne negativne pojave, to je nesumnjivo. A da li je to dovoljno i da li će to promeniti stvari, može na dugi rok, a sasvim sigurno nije dovoljno. Znači, mora svaki čovek koji je vernik, ako jeste zaista vernik i ako se izjašnjava, da krene tim putem. Zahvaljujem na odgovoru, profesore Dimitrijeviću. Vaš komentar povodom protesta i ovih najavljenih blokada u Beogradu? Pazite, ja sam protivnik da se ova tragedija zloupotrebljava za takvu vrstu političkih protesta. Jer ako izuzmemo ovo što se prvi put desilo sa masakrom u školi, gotovo ovo što se desilo u Mladenovcu, to se dešavalo i ranije. Znači, nije to novost, masovnih ubistava je bilo. Sada u moderno vreme, u poslednjih 10, 15, 20 godina, više nego pre. Ali čekajte, vi se sećate, vi se možda i ne sećate. Ja sam bio treća godina fakulteta, to je bilo valjda 85. 6. Kada je Keljmendi, jel, ako se ne varam, ubio 6 ili 7 vojnika na spavanju. Pa ste, to se desilo u vojsci. Gde bi to trebalo da bude... I u toj kaskani sam služio. Gde bi to trebalo da ima najviši stepen kontrole, odgovornosti i tako dalje. Pa se desilo. Znači, naravno, to je nagovestilo i raspad zemlje i sasvim sigurno se sve to nije dobro završilo. Ali pokazuje da generalno društvo nikad nije bilo imuno od toga i da se to uvek dešavalo. Znači,
protiv sam mitinga koji ima taj povod. Ja sam pre, isto tako mislim da u tom kontekstu ni kontramiting koji je izazvan nije dobar odgovor, jer nama se stalno iz tih đavolskih kuhinja forsira metod vladanja zavadi pa vlade. Umesto da se forsira metod budi zajedno, ujedini se i gradi, a ne zavadi vlad, pa vladaj i ruši. Znači, mislim da je ovo povod kada nam ginu deca od 12, 13, 14 godina, da se u Skupštini, u jednom dijalogu, formira jedna vrsta društvenog konsenzusa, makar oko ovih pitanja šta treba raditi u pogledu vaspitanja dece i kako kratkoročno i dugoročno smanjiti broj ovakvih nesreća ili učiniti da se one ne ponove. Oko toga bismo kao nas, znači mi moramo da imamo konsenzus oko takvih pitanja, oko najtemeljnijih pitanja otadžbine, znači vaspitanje dece, kao što je ova situacija, pitanje Kosova i tako dalje, znači pitanje državnih interesa, znači tu bi moralo da postoji apsolutno jedinstvo. I tu bi opet crkva morala da apeluje na naše stranke da idu u tom pravcu. Znači, oko pitanja poreza, borbe protiv korupcije, kadrovskih rešenja i tako dalje, ne znam, izgradnje ovoga onoga, urbanističkih rešenja, lokalnih pitanja, lokalne samouprave, tu može da, tu je normalno i prirodno da postoje i protesti i različite politička gledanja i da kažemo mitinzi, skupovi i tako dalje, ali ovo je pitanje u kome toga ne bi trebalo da bude i zato je to moje mišljenje. Znači, prosto oko tih temeljnih pitanja ne bi trebalo kao narod da se sukobljava. Kako će se razvijati dalje situacija sa Kosovom i Metohijom po vašoj proceni? Naravno, to je teško reći, ali ja mislim da će budućnost sukoba na Kosovu i Metohiji dobrim delom da zavisi i od raspleta situacije u Ukrajini. Ako Rusija u Ukrajini bude ta koja će diktirati mirovne uslove, onda to može da znači izgradnju nove evropske pa i svetske bezbednosne arhitekture, onda to može da vodi u pravcu verovatno smanjivanja ili ograničavanja uloge NATO-a i Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država u ovom obliku, onda to može da jača multipolarni poredak u kome bi Kina i Rusija, koje su naši saveznici po pitanju Kosova, imale značajniju ulogu i onda bi to verovatno obeshrabrilo i ove maksimalističke ambicije šiptarske ili, kako hoćete, albanske elite. Mislim da bi u tom jednom raspletu, koji bi za mene bio pozitivan i za budućnost Srbije, bilo moguće povesti neki istinski dijalog sa predstavnicima albanske, šiptarske strane, zato što, pazite, Kosovo je nemoguća država. Ja čak sa kolegom Dželetović imam jedan rad u kome smo pokazali da je Kosovo neodrživo iz ugla, recimo, zdravstva i obrazovanja, koji su od vitalnog značaja. Vi imate masovno želju ljudi s Kosova da se leče u Srbiji, jer tamo ne postoji ništa u tom smislu. Kao što imate izražene migracije, pazite, po nekim procenama na Kosovo će do 2050. ostati manje od 500.000 šiptara, a nema ih više od 850-900.000. To sve, sva istraživanja pokazuju. Da, u svetlu vizne liberalizacije. E sad neko kaže, pa nema ni nas. Da, ali oni su gradili model vlasti na Kosovu na bazi činjenice da su oni tamo dominantna većina. A mi ga gradimo na modelu da je to naša teritorija po istoriji, tradiciji, po istorijskom pravu, po međunarodnim zakonima. Tako da je nama ova argumentacija više nego dovoljna da polažemo pravo na Kosovo, a njima je argumentacija svršenog čina. Pa jeste, tamo vas ima, ne znam, 3%, a nas ima tamo 97%. A šta ćemo kad ih ostane svega 500.000? Tako da, hoću da kažem da vreme u tom kontekstu takođe radi za nas. I ja sam onda pristalica jednog istorijskog dogovora u kome bismo mi pokušali da s njima napravimo jednu vrstu istorijskog dogovora o autonomiji unutar srpske države, o značajnim ovlašćenjima koja bi srpska država imala, ali i o
jednom konceptu ruskih babuški. Svuda tamo gde su Srbi opet većina unutar te autonomne teritorije, oni bi trebalo da budu autonomija unutar autonomije. I onda u jednom takvom modelu napraviti, znači, istorijski dogovor sa njihovim predstavnicima koji su na taj dogovor spremni. Ako to nije moguće, onda, što kaže, uzdržao bi se dalje od komentara, ali u promenjenim međunarodnim okolnostima ne treba isključiti, znači, ni rešenje tog pitanja silom. Nikako, apsolutno, ni po koju cenu ne priznati Kosovo i biti energično protiv bilo kakvih pokušaja stvaranja Velike Albanije. Ako oni hoće to na silu da pokušaju da urade, neka urade sve što je stvoreno na silu, bilo koja vlast i bilo koje promenjene međunarodne okolnosti mogu da ponište. Tako da, znači, vreme radi za nas. Nadam se da će rasplet sukoba u Ukrajini da ide u susret tom rešenju. Dugoročno je i srednjoročno i kratkoročno je šiptarska država, ta lažna država, ne održi Kosovo, ne održiva. Prema tome, trebalo bi ići u susret mirnom rešenju ako je to moguće. Spomenuli ste sukob u Ukrajini, kako će se tu dalje razvijati situacija po vašoj takođe proceni i vidimo širenje NATO pakta i kakav će odgovor Rusije biti na taj potez? A pazite, što se tiče situacije u Ukrajini, nije ni malo lako dati procenu. Mada sam ja mnogo pričao o tome. U početku sam bio veći optimista, nadajući se da će Rusija tamo brže da završi posao. I kam sreće da je sve bilo završeno bez jednog ispaljenog metka. Da su se Ukrajina i Rusija dogovorile o onim temeljnim zahtevima Rusije i da nije bilo tog zaista malignog uticaja NATO-a i Sjedinjenih Američkih Država na visoku ukrajinsku politiku, to se, nažalost, nije desilo. Tako da se rat vremenom postao je neizbežan i pretvorio se u rat iscrpljivanja. Taj rat iscrpljivanja je sada u tom kontekstu teško predvideti. Po svemu sudeći, bez obzira na svu pomoć koju NATO u naoružanju, logistici, obaveštajnim aktivnostima, stranim plaćenicima i finansijskoj podršci pruža, da Rusija sa svojim izvesnim saveznicima ipak ima više resursa. I da će, znači, na jedan rok od barem još godinu dana, godinu i po dana, da se rat reši na način bliži ruskim zahtevima. Znači, tu su moguća dva ili tri scenarija. Znači, moguće scenarija nekakvog ruskog poraza u Ukrajini. To bi značilo vraćanje Krima i ovih teritorija u sastav Ukrajine. Mislim da bi to vodilo ka raspadu Rusije. Sasvim sigurno ka smeni Putina, a onda verovatno i ka realizaciji onog harvardskog i hjustonskog scenarija, jel, dovođenja prozapadnih elita na vlast u Rusiju, iskorišćavanja ponovo prirodnih bogatstava Rusije i verovatno čak i raspada Rusije. Ne smem ni da sanjam takav scenario. Mislim da bi on bio krajnje nepovoljan i za Srbiju i za ostatak sveta, i mislim da je mala verovatnoća da se takav scenario desi. Koji su moguće realistični scenariji? Da nema pobednika u ratu i da to bude neka vrsta zamrznutog konflikta po principu istočna-zapadna Ukrajina ili po principu severna-južna Koreja. Ali u toj vrsti, da kažemo, zamrznutog konflikta, mislim da bi na srednji i dugi rok Rusija gubila. Jer bi što god ostane od Ukrajine, a mogo bi da ostane značajan deo, verovatno pristupilo i Evropskoj uniji i NATO-u, dodatno ojačalo, naoružavalo se, i Rusija bi svakih 5 ili 10 godina imala na svojim granicama NATO na 5 minuta leta raketa od Moskve, neprijateljsku državu koja bi nastojala da vrati te teritorije. Prema tome, za Rusiju, a već verovatno i za povoljniji rasplet međunarodnih odnosa, bilo bi bolje da Rusija ostvari svoje vojne ciljeve,
da razoruža Ukrajinu i da u nekoj vrsti ostatka Ukrajine se postigne dogovor o tome da taj deo Ukrajine, koji Rusi etnički ne mogu da kontrolišu, ne bude deo NATO struktura. Onda bi to naravno dovelo u pitanje kredibilitet NATO-a, poziciju Evropske unije, ubrzalo bi dodatno proces dedolarizacije i stvaranja tih multipolarnih međunarodnih struktura, finansijskih, ekonomskih, trgovinskih, političkih i tako dalje. Jer pazite da se ne lažemo, ipak su sada gotovo sve međunarodne institucije prozapadne. Kako to vidimo? Pa po tome što je, kad je Rusija intervenisala u Ukrajini, njoj uvedene sve moguće sankcije svih mogućih međunarodnih institucija, od Olimpijskog komiteta pa nadalje, a kad je Amerika imala desetak raznih intervencija po svetu, niko se nije usudio da reaguje na bilo koji način. Zašto u slučaju američke intervencije, ne znam, u Iraku ili Siriji ili Afganistanu, nije došlo do isključivanja Amerike iz učešća na, recimo, na olimpijskim igrama? Eto, makar to. Zašto MMF nije, ne znam, reagovao protiv Amerike i tako dalje? Zato što su sve institucije proameričke, prozapadne. I to se i tekako osjeća, recimo, i u ponašanju MMF-a i tako dalje. I očigledno da takav sve dugoročno ne može da opstane. I zato dve trećine sveta ili 80% sveta nije uvelo nikakve sankcije Rusiji. Koliko god imali rezerve prema ruskoj intervenciji, jer je Ukrajina u tim granicama ipak međunarodno priznata država, toliko znaju da je Rusija izazvana svim onim što je radila Amerika i NATO i verovatno svi intimno navijaju za rusku pobedu, zato što to onda osnažuje njihovu poziciju u odnosu na Ameriku. Tako da, najveću verovatnoću dajem ovom trećem scenariju, znači ruskoj pobedi do koje se mora čekati, zato što Rusija nije uspjela u tom brzom ratu, ako je uopšte i želela, nije uspjela u tome da spreči naoružavanje Ukrajine i za sada još uvek moramo priznati, znači, da je motivacija Ukrajine i ukrajinskih vojnika velika, ogromna pomoć Zapada i očigledno će Rusija morati da pojačava i naoružavanje i vojno prisustvo i ljudstvo, pa nažalost i svoje žrtve da bi ostvarila svoje ciljeve. Tako da mislim da ipak vreme i resursi su na strani Rusije i to što ona u ovom trenutku nije osvojila velike teritorije, čak nije završila ni te ciljeve vojne operacije u Donbasu, ne mora ništa da znači. Jer pazite, Nemačka i Francuska su koliko 2-3 godine imale tu liniju formiranu tamo između granica dve države bez ikakvih teritorijalnih ustupaka jedne i druge strane. Nemačka se urušila iznutra i u roku od 2 meseca se predala. Govorim o Prvom svetskom ratu koji je bio rat iscrpljivanja. Prema tome, nije nemoguć ni jedan takav scenario u Ukrajini. E da, izvinite, NATO. Pa pazite, mislim da to ne znači ništa, to Švedska, Finska i tako dalje. Pitanje za Švedsku, da, zbog Turske to, ali dobro. Mislim da vam kažem, da, pitanje za Švedsku. Vidite, Finska ni do sada nije bila neutralna i uglavnom je od trenutka kad je stekla nezavisnost više bila Rusiji neka vrsta neprijatelja nego prijatelja. I to nije po meni nešto što bitno utiče ni na tok ovog rata, pa čak ni na budućnost Rusije. U meri u kojoj Rusija završi posao u Ukrajini, slabiće moć NATO-a. A NATO očigledno u ovom trenutku nije vojna struktura koja može da računa na ljudske resurse u ratu. Znači, kažu da bi NATO mogao da mobiliše, ne znam, 150.000 vojnika u Evropi. Pa to toliko sad valjda sprema Ukrajina posle svih žrtava za ovu kontraofanzivu. Rusija je u jednom talasu mobilizacije, kažu, mobilisala između 300 i 400.000 ljudi. Tako da hoću vam kažem da NATO bez ozbiljnog ljudstva i bez spremnosti tih njihovih ljudi da ginu i da se žrtvuju ne može da ozbiljno se uključi u neki rat. Pa videli ste nemoć Amerikanaca onda kad su talibani
pokazali spremnost da ratuju i da ginu. Očigledno da u tom slučaju i na taj, znači, NATO je moćan dok imate proksi ratove, dok ratuje preko posrednika. Inače, u drugim okolnostima i dok ratuje protiv ekstremno slabih vojski, kao što je recimo bila Iračka i tako dalje. Ali i tu na dugi rok nisu uradili ništa. Irak sasvim sigurno nije zemlja koja je pod američkom kontrolom, a Afganistan sigurno nije. I tako dalje, i tako dalje. Prema tome, znači, mislim da će rat u Ukrajini u priličnoj meri odrediti sudbinu NATO. I da u tom smislu Finska neće, Bog zna šta, promeniti. Finska će verovatno jednog trenutka isto tako da se pacifikuje kao što je sada pri zapadu. Inače, finska ekonomija zbog ponašanja finskog rukovodstva trpi velike štete jer je bila izuzetno vezana za Rusiju. Jedno vreme se izuzetno dobro razvijala dok se sarađivala s Rusijom. Kad je posle dešavanja na Majdanu i ruskog prisajedinjenja Krima usledile sankcije Finske prema Rusiji, Finska je počela dramatično da usporava svoj ekonomski razvoj. Tako da bi u finskom interesu bila dugoročna saradnja sa Rusijom, jer je zapravo Finska se graniči, koliko znam, samo sa Rusijom i sa Švedskom. Jel? Sad, da li je možda pitanje za vas ili ne, ako ste upoznati sa tim, kakva je procedura, recimo, da jedna zemlja članica NATO pakta izađe iz te koalicije? To uopšte moguće? Pa ne znam detalje procedure, ali verovatno... Da su stavili prostor za tako nešto? Verovatno, pa moguće je, da, sasvim sigurno. Pazite, pade mi na pamet Francuska u vreme de Gaulle. Ona je izašla iz NATO struktura. To se desilo, znači, tokom 60. godina i očigledno, da li je to odluka koju mora da verifikuje Skupština. Pazite, onaj ko nije referendumom ušao u NATO, taj može bez referenduma i da izađe iz NATO-a, sasvim sigurno. Da li tu odluku donosi vlada, Skupština, verovatno tu odluku mora da verifikuje Skupština određene zemlje. NATO formalno odlučuje konsenzusom. Prema tome, svaka zemlja suvereno verovatno može da odluči da li će podržati neku NATO akciju, pa samim tim suvereno može i da odluči da izađe iz NATO-a. Ali naravno, ovo suvereno stavljamo u kontekst realnosti. Jel, ne verujem da tri Baltičke republike mogu suvereno da odluče da izađu iz NATO-a. Kao što ne verujem ni da su se Finska i Švedska mnogo pitale da ste vi napravili ozbiljnu anketu ili da ste imali referendum u Finskoj u kome biste mogli slobodno da čujete argumente za i protiv. Mislite da bi većina finskog stanovništva bila za uključenje u NATO. Pa šta je dobila? Ništa. Samo je dobila to da ove rakete sa nuklearnim bojanim glavama iz Kaliningrada sada jednim delom budu okrenute ka Finskoj. Pa da li je to interes finske građana? Pa naravno da nije. Da li to oni suštinske žele? Pa naravno da ne žele. Koliko je možda Srbija u sličnoj situaciji kao sa Finskom, računajući ekonomsku sferu, u odnosu sa NATO-om? Jer vidimo nekoliko potpisanih ugovora sa NATO-om, čak imamo i zajedničke vežbe, a formalno pravno smo zemlja neutralna. Pazite da vam kažem, mislim da tu šta god ko misli o predsedniku Vučiću, on još uvek zaista hoda po oštrici noža i čini ono što je moguće. Jer ne zaboravite, Rusija je ipak vrlo daleko od Srbije, a sada je maksimalno angažovana u ovome što se dešava u Ukrajini. A NATO i Zapad ima bezbroj instrumenata da utiče na Srbiju, na negativan način. Pa pazite, ja sam razgovarao sa ozbiljnim psihijatrima koji tvrde da je ovo što nam se desilo moglo da bude i posledica psihotronskog oružja. Da se ciljano biraju labilni pojedinci koji mogu da urade ovak. Pa dovoljno je da nam svaka tri meseca naprave po jedan masakar i potpuno će nam urušiti društvo i državu dubinski. Znači, da li još uvek NATO strukture imaju takvu moć? Pa imaju. I da li nas u tom... Pazite, Dmitri Peskov je pre dva ili tri dana rekao: svesni smo, znamo da Srbiji nije lako, molimo vas, izdržite i tako dalje. To je jedina poruka koju nam Rusija u ovom trenutku šalje. I moramo toga biti svesni. Moramo biti svesni da mi, kad je reč o toj zakulisnoj državi Zapada, kako ja zovem, neko je zove
duboka država. Imamo posla, znači, sa entitetima koji su spremni na svaku vrstu zla i kojima, kao što smo i videli 99. par hiljada, desetina ili stotina hiljada mrtvih nije nikakav problem. I zaista toga moramo biti svesni i tu moramo biti odgovorni. Vrlo je lako kritikovati, ali treba se u realnosti suočiti s time. Prema tome, igrati na oštrici noža, ne ući u NATO i imati, po mom mišljenju, rezervisan odnos prema Evropskoj uniji koja u nekoj vrsti, po mom mišljenju, poluraspada i naravno ne priznati Kosovo. To su neke tri stvari i naravno ne uvesti sankcije Rusiji. Toga se moramo držati. Ali sve drugo nekako mora da bude predmet određene igre. Nismo tako moćni kao Mađarska. Vidite kako Orban, koji je u NATO strukturama i u Europskoj uniji, ali vodi jednu vrlo hrabru suverenističku politiku. I videli ste i protiv Orbana se svašta pokušalo. Mada, naravno, Orban nije izašao iz NATO-a i nije izašao iz Evropske unije. I u krajnjoj liniji opet glasa za sankcije Rusiji koliko god se koprcao i bio. Znači, prosto, nama je naš spasitelj dao jednu formulu kako opstati u svetu ovakvom kakav je u ovom svetu, dominira zlo, ne dominira dobro. Kaže, budite bezazleni kao golubovi i mudri kao zmije. U ovom kontekstu zmija je pozitivna, jel? U mnogim biblijskim tumačenjima zmija je simbol mudrosti, a ne samo simbol zla. Tako da moramo se voditi za time. I zato je lako kritikovati, ali moramo biti svesni da mi imamo posla sa opasnim psihopatama. Vidite, Velika Britanija je u ovom trenutku isporučila rakete dugog dometa Ukrajini. Pa ona time provocira, znači, zaista da Rusija možda jednog trenutka razmisli o tom nuklearnom oružju, taktičkom, na primer. Zato ja mislim da Rusija ne može da izgubi, jer će u krajnjoj liniji posegnuti za time. I sad, ko razmišlja o tome da bi Rusija mogla da uništi par stotina hiljada ljudi u roku od par minuta, ko razmišlja o sudbini tih ljudi? Britanci, oni misle da to njima niko ne sme da uradi. A o Ukrajincima ne razmišljaju. Pa pazite, u Ukrajini u ovom trenutku ima koliko, 15-20 miliona izbeglica, razorena poljoprivreda i ekonomija, stanovništvo koje je u ratu i verovatno par stotina hiljada mrtvih, zarobljenih i ranjenih. I ko vodi računa o njima? Ne vode računa o njima, nažalost, ni Zelenski, jer je on iza... Pazite, zamislite 250.000 mrtvih, 300.000 ranjenih, 20 miliona izbeglica, potpuno devastiranu, urušenu zemlju, ili jedan dogovor u kome kažete, ok, ne volimo vas baš zato što ste Rusi, ali ste jedan naš moćan sused, sarađivat ćemo ekonomski s vama onoliko koliko moramo i bit ćemo neutralni. Pa šta ih je to koštalo? Pa je li toliko skupo članstvo u NATO? Ali očigledno je da i oni su postali taoci tog jednog obećanja i te jedne politike u kome... Pa jeste, imate sve ovo, što je očigledno Rusima pitanje života i smrti, i imate mogućnost da izaberete da ne budete u NATO. I vi žrtvujete milione svojih ljudi, čitavu zemlju, zarad jedne takve odluke. Ajde, recite mi da li je to moralo da bude. Da li je to moralo da bude? I zato, kada o tome govorimo, znači prosto sve to moramo imati u vidu. E sada, sve više se govori o stvaranju nove BRICS valute i potpunom izbacivanju dolara. Pazite, ja sam više puta javno govorio da Rusiji mnogo bolje ide diplomatija i ekonomija nego ratovanja. Mislili smo da su najbolji u ratovanju, jel? Šta hoću da kažem? Znači, proces stvaranja multipolarnog poretka, rekao bih, već nezaustavljiv. Čak i nezavisno od onog što će se desiti u Rusiji, odnosno u Ukrajini. Čak i ako bude neka vrsta zamrznutog konflikta, više niko ne može, recimo, naterati zemlje BRICS-a, vodeće zemlje Bliskog istoka, važne zemlje Latinske Amerike, moćne zemlje
i velike zemlje Azije da budu pod američkim kišobranom apsolutne poslušnosti. To je nezaustavljiv proces. Takođe, ekonomske sankcije protiv Rusije očigledno nisu dale onaj primarni cilj, a to je da u nekoj vrsti ekonomskog brzog rata, blitzkriga, pokore Rusiju i da je zaustave u njenoj intervenciji. Prema tome, Rusija po svemu sudeći ima dovoljno ekonomskog prostora da ratuje još 2 godine, a dotle će se verovatno rat sa određenim vojnim ciljevima završiti. Ali ono što je najfascinantnije, to je ubrzani proces dedolarizacije. Mnogo brži nego što... Pazite, osvanula jedna analiza koja kaže recimo da se naravno uloga dolara kao svetske rezervne valute postepeno smanjivala. I to je jedan neumitan proces. Zašto? Zato što kineska ekonomija jača. Nikad se u istoriji nije desilo da ona država koja dominira svetom, da njena valuta ne bude dominantna. Ali svi su očekivali da je to jedan proces za 30-50 godina, možda do kraja 21. veka. Međutim, od početka ruske specijalne vojne operacije, znači za koliko? Za 15 meseci, učešće dolara kao svetske rezervne valute dodatno je opalo za 8-10%. Ranije je bilo potrebno više od 20 godina, jer pazite, znači, dolar je negde krajem 20. veka imao negde između 70 i 80% učešća kao svetska rezervna valuta. Pa je do 2022. pao na nekih 60-65%. A sad je već pao za dodatnih 10%, znači sada se sveo negde na 48-55%. I ako nastavi ovim tempom, a BRICS najavljuje neku vrstu BRIC-a, neke vrste alternativne valute, onda će se dolar, znači u nekom periodu od 10-15 godina, svesti na ulogu rezervne valute unutar tog kolektivnog zapada. To je 35-40 zemalja koje čine te bezbednostne strukture i koje čine kolektivni zapad, ali tu je veliko pitanje. Jer mnoge evropske zemlje sada su prinuđene, recimo, da plaćaju gas u rubljama, tamo gde trguju sa Rusijom. Kao što ste primetili da je Francuska napravila neki dogovor sa Kinom o plaćanju u juanima i evrima i tako dalje. Znači, taj proces u meri u kojoj, pazite, po procenama OECD-a, ako se ne varam, do 2060. godine, Kina i Indija će stvarati više od 50% svetskog bruto domaćeg proizvoda. Amerika će pasti na 18%, a Evropska unija će pasti na 8-9%. Pa šta sad, zar vi očekujete da će Kina i Indija, koje budu kontrolisali više od 50% svetske proizvodnje, da pristanu na to da trguju u dolarima i da sutra dan kad pokušaju da uvedu bilo koju suverenističku odluku, da im ovi preko dolara kroje kapu? Zašto ubrzana dedolarizacija? Pa upravo zbog ovo što sam rekao, zato što su svi shvatili kod zaplene ruskih rezervi i izbacivanja iz Swifta da svako sutra dan može da bude žrtva, čak i ako pokaže najmanju nespremnost da sledi politiku SAD-a i Zapada. I zato svi počinju da beže od dolara, jer što dalje pobegnu od dolara, to je veća zaloga suverenosti. I onda je, znači, jedno od rešenja trgovina međusobno u valutama, prihvatanje postepeno juana, što mnoge zemlje rade, makar u međusobnoj trgovini, i stvaranje neke alternativne obračunske jedinice kao što je BRIC. To je ideja slična onom Keynesovom bankoru, jer Keynes je imao ideju da MMF emituje valutu koja bi se zvala bankor i koja bi bila u mnogo većoj količini, ali su Amerikanci shvatili da bi zapravo dolar bio temelj njihove moći. E sad, ako se drastično smanji uloga dolara, eto, dodatnih nevolja za Ameriku, tada će sve manje moći da ga štampaju, sve više će imati problem budžetskog deficita, sve više će imati problem inflacije i neće moći da finansiraju 800 vojnih baza širom sveta. To onda potkopava i njihovu geopolitičku moć, vojnu moć, odbrambenu snagu, standard životni i tako dalje. Prema tome, o tome je reč. I zato je to pitanje
od tako velike važnosti. Naravno, gde je najveća moć dolara? Na tržištu kapitala. Jer te američke obveznice još uvek efikasno funkcionišu i još uvek su prilična garancija onima koji imaju višak sredstava. Kina trenutno ne pruža dobru alternativu na tržištu kapitala. Zato će uloga dolara na tržištu kapitala biti još jedno vreme važnija nego što je uloga dolara kao obračunskog sredstva u međusobnoj trgovini. To su dva nivoa. I naravno, u meri u kojoj se budu javljale razne vrste alternativnih valuta i one budu uspešni projekti, uloga dolara će postepeno da slabi i da se napušta. A mi vidimo trenutno da Amerika ima onu svoju tradicionalnu krizu finansiranja. Da li povećati taj limit zaduživanja za budžet ili drastično smanjiti izdatke, ali onda će verovatno biti dovedeno u pitanje opet vojna američka moć i neograničeno finansiranje Ukrajine u ratu sa Rusijom. Tako da, očigledno da ta američka politika sve više ima svoje ekonomske i političke limite. Puno se priča o BlackRocku i njihovoj ulozi ovde u Srbiji. Kakva je uloga BlackRocka u uvođenju globalnog totalitarizma po vašem mišljenju? Pazite, oni koji se time bave temeljno i dubinski već nekoliko godina upozoravaju da BlackRock, Fidelity, Vanguard, ta 3-4 velika investiciona fonda praktično raspolažu sa više od 20.000 milijardi dolara. Znači, raspolažu novcem koji je ravan američkom bruto domaćem proizvodu. Znači, kontrolišu više od 20% svega što se u svetu stvori. Imaju više novca nego što je kineski BDP meren nominalnim dolarima. I kada se kažu razgrne vlasništvo BlackRocka, onda se ispostavi da oni kontrolišu zapravo većinu od tih 400 vodećih svetskih korporacija i da zapravo kontrolišu skoro 90% svetskog ekonomskog bogatstva. Ili ajde, neka bude 70%. A da iza njih zapravo stoji desetak ili četrdesetak familija. I to je zaista suština priče. I naravno da oni kroz taj novac nameću odgovarajuću agendu. Klimatske promene, zelena tranzicija, transhumanizam, kontrola, naravno, obaveštajnih službi, kontrola banaka, kontrola medijskih sadržaja. Oni su zapravo ekonomski stubovi duboke ili zakulisne države Zapada. I naravno, u meri u kojoj bi oni gubili i bili razvlašćeni, bio bi razvlašćen i taj zapadni model vladavine. Prema tome, oni predstavljaju samo jezgro te zakulisne moći. Fursov je u onom svom intervju u Pečatu rekao da su među tim kompanijama sada, recimo, naftne kompanije tek na 5. i 6. mestu. I otuda i taj sukob unutar Amerike, naftne strukture, su protiv ovog što se dešava u Ukrajini. I ekonomska moć koja stoji iza naftnih struktura, one delimično podržavaju i Trumpa i neku drugu američku alternativu i one verovatno stoje iza onih otkrića Simora Hersha i tako dalje. Međutim, kompanije koje upravo kontrolišu medije, tipa, ne znam, Google, Amazon, Twitter i tako dalje, oni su sada u središtu moći. Na drugom mestu su ovi investicioni fondovi, pa onda recimo Big Pharma i tako dalje. Znači, to je neka hijerarhija unutar tih ekonomskih struktura. I trenutno je tržište obveznica u krizi, jer kad god raste kamatna stopa od strane centralnih banaka, onda su na gubitku oni koji štede u obveznicama zato što njihovi prinosi ne rastu, nego padaju. I to u priličnoj meri može da ugrozi i američku ekonomiju i mnoge banke koje su u krizi, pa i poziciju ovih investicionih fondova. Za sada još uvek, zahvaljujući poziciji dolara, ima mehanizama
da se taj raspad, da kažem, sistema zaustavi. Ali i dalje provejavaju, evo u Americi je već, ja mislim, četvrta banka propala. Znači, i dalje analitičari poput Štiglica, Rubinija, Saksa, ko još, Williama Engdala, najavljaju, znači, da je taj veliki, da je velika recesija, odnosno stagflacija, neizbežna. Ekonomija Evropske unije, Nemačka i sigurno će biti u stagnaciji zbog gubitka jeftinog ruskog gasa i jeftinih ruskih resursa. Tako da, Zapad je sasvim sigurno, pa i svetska ekonomija samim tim u jednoj vrsti dugoročne krize. Zahvaljujući rastu kineske i indijske privrede, svet se održava kako tako u nekoj vrsti konjunkture. Inače, što se tiče Amerike i Zapada, situacija je vrlo nepovoljna. Evo, bliže nas još malo kraj naše emisije. Puno se takođe priča i uvođenju te nove digitalne valute centralnih banaka. Je to u sklopu te agende? Te digitalne valute mogu da se posmatraju dvostruko. S jedne strane, one mogu da budu jedna vrsta odbrane opet od dolara, jer prihvatljivost tih digitalnih valuta takođe i predstavlja neku vrstu zaštite od dolara. S druge strane, ove kriptovalute, pa na neki način digitalne valute, mogu da budu deo agende Svetskog ekonomskog foruma. Da vas zapravo kroz digitalnu valutu, kao i kroz ovaj proces čipovanja, jel, potpuno kontrolišu. I da se potpuno izgubi, znači, taj novac u fizičkom obliku, da mogu da prate svaki cent, dolar, dinar koji ste potrošili, kopejku, jel, kako hoćete, te manje novčane jedinice, i da u krajnjoj liniji vas po potrebi eliminišu od mogućnosti da uopšte koristite sredstva plaćanja, kad ne budete u stanju da plaćate bilo šta u svetu u kome je potpuno zavladala digitalna valuta transhumanistički, vi ćete biti pod apsolutnom kontrolom i onda ćete prihvatiti sve što se od vas traži, inače nećete moći da kupite na ulici ni 200 grama bureka sa sira. Tako da, u glavama nekih koji razvijaju digitalnu valutu sigurno je i taj scenarij. Jer sve što se uradi može da se uradi na dobro i na zlo. I navodno je Nobel, kad je stvorio dinamit, imao želju da se on koristi isključivo u dobrotvorne svrhe. Pa kad je shvatio zapravo ko je zlo stvorio, on je zaveštao Nobelovu nagradu kao nekakav pokušaj da opere svoju biografiju. Tako da kažu, i put do pakla je popločen dobrim namerama. Sada hoćemo kratko možda o ovim 15-minutnim gradovima, ako ste upoznati možda. Ja sam to čuo malte ne od vas sada, ali to je opet slična priča kao i digitalna. Pazite, atomska energija, vi možete da je koristite za proizvodnju električne energije koja donosi napredak, industrijski razvoj i tako dalje, a možete da je koristite za nuklearne bombe koje onda izazivaju smrt stotina miliona ljudi. I svaka vrsta pronalaska može u krajnjoj liniji da ima, da bude upotrebljena za dobro ili za zlo. Kad god stvorite neku mašinu, ona može da olakša rad ljudi, ali istovremeno, znači, može i da hiljade i stotine hiljada ljudi ostavi bez posla i da time ugrozi egzistenciju njih i njihovih porodica. Slično i sa ovim. Na prvi pogled, ta ideja 15-minutnih gradova ima neku svoju humanističku komponentu, jel? Jer ćete vi zapravo brže da dođete do posla i lakše ćete moći da završavate neke svoje poslove. Ne morate da idete do posla 2 sata kao što putuju Amerikanci, ako je to jedna od ideja. Zvanično, da. Da. I ne morate da, ne znam, idete do prodavnice ili do nečega koji je 40 minuta dalje, nego vam je sve negde u krugu mesta gde živite. Ali ne može se izbeći utisak i kritika, verovatno, koju ste i vi naveli, da je to maltene stvaranje neke vrste modernih koncentracionih logora ili potpune getoizacije stanovništva. Da je sreće, zapravo većina stanovništva trebalo bi da živi u nekoj vrsti
humanizovanih naselja kao što su neka vrsta sela, ali lepo organizovanih tako dalje, gde imate što je moguće više kontakta sa prirodom i gde unutar jednog sela možete sve da nabavite i da obavite i da radite. Evo. I da nemate problem ni sa parkiranjem, ni prenaseljenošću, ni sa zgradama koje se kao u Beogradu u centru slažu jedna na drugu kao Lego kockice, ni sa paukom, ni sa okom sokolovim, ni sa velikim gužvama u prodavnicama i tako dalje. Znači, u principu, moguće je stvoriti humanizovane gradske strukture. Kažu da postoji taj model kao što je bila navodno drevna Atlantida, jel, koncentrični krugovi. Gradovi kao koncentrični krugovi. I da eliminišemo taj model da svi beže u velike gradove. Znači, to bi bio neki humaniji način života. A ovo, recimo, pametni gradovi. Šta je ideja pametnih gradova? Pa da se dodatno poveća kontrola nad ljudima. Jer unutar pametnih gradova možete da pratite svaki korak čoveka. Kao veliki brat, jel, onaj teleskrin, odnosno ekran, prati šta vi radite u kući. A već sada je, kažu, to moguće sa ugraditi, jer tajne kamere koje vas snimaju i tako dalje. Prema tome, bojim se da je ideja onih koji zastupaju takav neki projekat uglavnom pre loša nego dobra. Ali pazite, to je pisao opet Forsov, u zaključcima nekog Santa Fe instituta predviđeno je da se stvore kod bogatih ljudi neka vrsta gradova ostrva u kojima će oni živeti potpuno izolovano od sirotinje raje, gde će imati, to će biti neka vrsta malih rajeva na zemlji, ali potpuno odvojena od ostatka čovečanstva, gde će biti projektovan model života 120 do 150 godina i tako dalje, a onih 99% čovečanstva koje kontroliše 1% svetskog bogatstva živeće u nekim takvim koncentracionim logorima, pametnim gradovima pod potpunom kontrolom ili gradovima na 15 minuta, gde će prosečni životni vek da padne opet na 40-50 godina i tako dalje. Evo sam kraj naše emisije, profesore Dimitrijeviću, šta možete više da nam kažete o vašoj knjizi? Ja, naravno, nisam neko ko to uvek tako javno reklamira i tako dalje, ali evo, ovo je jedan povod. Znači, ovo je knjiga u kojoj sam ja pokušao da, i ja, služeći se mitom o Atlantidi, da odgovorim, znači, na neke stvari sa kojima se mi suočavamo u modernom vremenu. Prvi deo knjige je pokušaj da se malo rekonstruiše taj mit o Atlantidi, da li je postojala, da li nije, gde, šta, kako i tako dalje. Drugi deo, međutim, povodom Atlantide govori o istoriji tajnih društava. I ja sam zapravo sledeći Pekićevu knjigu Atlantida hteo da pokažem da je stvarna istorija društva, zapravo ljudskog društva, istorija zavereničke borbe tajnih društava. Onih, zapravo, dubinska, suštinska istorija čovečanstva jeste borba dva tajna društva. Onih koji se bore za čoveka, znači za onog ko ima dušu, i oni koji liče na ljude, a zapravo su androidi i nemaju dušu. I rekao bih da je to temeljna, skrivena istorija čovečanstva. I to je taj drugi deo knjige, koji je vrlo modern, jer tu analiziram između ostalog i transhumanizam i moderna tajna društva i ono što je vezano za agendu Svetskog ekonomskog foruma i tako dalje. A treći deo predstavlja neku vrstu duhovnih uputstava kako je moguće da se čovek izbavi od tog zla. Naravno, pre svega, rekao bih pravoslavlja, ali ja se nisam bavio toliko time, ali sam pokušao da analiziram i neke druge duhovne prakse koje imaju veze sa drevnom Atlantidom, jer se smatra da je drevna Atlantida bila duhovno izuzetno napredna, a da je onda jedan deo ovih androida se pobunio protiv ljudi i da je zapravo tako došlo do jednog od prvih velikih sukoba u ljudskoj prošlosti koji je rezultirao i velikim potopom i uništenjem tog prvog čovečanstva.
Tako da, evo, to je na neki način, znači, pokušaj da se odgovori na to pitanje. Prema tome, u knjizi ima alternativne istorije, alternativne arheologije, ezoterije, teorije zavere i koga te teme interesuju, znači, mislim da postoji pristojno interesovanje u javnosti za knjigu veće nego što sam ja očekivao. Izdavač je Čigoja Štampa i knjiga se, za ono ko bude hteo, može da se javi i meni preko onog Facebook naloga, a može da se javi i izdavaču. Tako da, eto, to je neki put. Profesor Dimitroviću, zahvaljujem se na iznom vremenu za naše uvažene gledalce, na ovako otvorenom i sadržanom razgovoru i želim vam puno uspeha u daljem radu. Hvala takođe i vama. Hvala, prijatno.